Novi optimizam je pokret svih građana Vojvodine i Srbije koji ne pristaju da trajno budu zatočenici i žrtve mračnih 90-ih. On pokreće društveni život u gradovima Vojvodine, podstiče kritičko mišljenje i njegovo javno ispoljavanje. Novi optimisti su žene i muškarci, aktivni, otvorenog uma, spremni na dijalog, istinski zainteresovani za druge ljude. Novi optimisti ne pristaju na defetizam, širenje osjećanja nemoći i beznađa. To su oni ljudi koji ne prihvataju ideologiju prosečnosti i stvaraju nove vrednosti. Poduhvat Novi optimizam začet je u Zrenjaninu početkom 2005. godine. Studentska unija Zrenjanina i pozorišni klub Zemlja zvana su u januaru meseca potpisale nulti protokol o saradnji. Posle toga su nas pridružili ličnosti od zaista velikog moralnog i, kako bih rekao, društvenog integriteta. Ideje novog optimizma okupile su nas u veliki tim, čiju okosnicu su činili ljudi iz pozorišnog kluba Zeleno zvono, aktivistkinje i aktivisti nevladinih organizacija Mustra iz Zrenjanina i Centra za podršku ženama iz Kikinde. Verovali smo da možemo da pokrenemo mlade ljude, srednjoškolce i studente Vojvodine, ali i onaj izuzetno značajan deo građanski orijentisanih stanovnika Zrenjanina, Kikinde, Inđije, Malog Iđoša, Subotice, Ade i Novog Sada. Pozvali smo ih da izađu na trgove, u parkove i amfiteatre. Otvorili smo vrata za komunikaciju i saradnju najboljih iz različitih sredina. Uključili smo muzičare, glumce, stručnjake, političare i biznismene. Naši programi promovisali su nove vrednosti u kulturi i javnom životu. 7 nedelja Novi optimizam tim je, putujući Vojvodinom u atmosferi ekskurzije, dokazivao da autizam i ksenofobija nisu trajno stanje iz koga nam nema izlaza. U 7 mesta sa naše mape promovisali smo dobre primere organizacije, projekte i ličnosti koji su svojim radom zaslužili da se na njih ugleda. Sam ja u stvari adekvatna osoba za priču na taj način. Prosto zato što sam ja u principu optimista potpuno neumereni. Optimizam je kad se neko nečem dobrom nada, što bi rekao Kebra, i što je Guta proglasio svojom himnom. A optimizam, pa ne znam, to je optimizam, svako od nas ima ili nema optimizam. On taj optimizam nikad nije ni gubio i meni je prosto nekako neverovatno koliko ga je uvijek imao i nekada ne nerviralo to, pa da, nisam stvarno ti, taj tvoj optimizam. Retke su ovakve oaze ljudi, ovakvih dobrih ljudi na jednom mestu i da je upravo Guta jedan od tih ljudi koji može da okupi sve te ljude i da nekako pokrene taj neki novi optimizam, tu neku radost koju on nosi. Rekao bih da je Guta, što se tiče uskog gledanja, što se tiče mene, mog benda, jedan od onih kojega nije bilo sramota da kaže da je delarno ok bend i da delarno treba da radi. Njih nema baš toliko puno u ovoj državi koji su spremni da otvoreno kažu da to što radimo ima smisla. Gde god odete, vi sretnete nekoga ko danas, sutra može da bude neki novi Guta u nekom novom gradu, ali ovo što je Guta uradio u Zrenjaninu i ceo taj pokret Novi optimizam i ovaj najbolji klub u zemlji, bar od pozorišnih, od klubova smeštenih u pozorištu, bez dileme, Zeleno zvono, to se apsolutno graniči sa čudom i to je sve, kažem, uprko svemu. Optimizam je kad uporno radiš 20 i kusur godina nešto za što ti ne daju ni promil šanse, a to radiš isključivo zato što veruješ u ljude, veruješ u život. Pošto ja znam Gutu iz raznih disciplina i on je pravi jedan onaj multidisciplinni čovek za sve, najveći deo njegovih nastojanja je bio da se definiše to šta je dobro. Znači šta je dobro za sve, šta nam treba u nekom određenom trenutku i mislim da je to što Guta radi, što može da radi Novi optimizam, bi zapravo bio u ovom trenutku jedan od najboljih primera. Ta ideja da se ne smemo prepustiti tom glavnom toku je nešto što je mene privuklo. To je jedini čovek koji nas je natrao da prihvatimo bilo kakvu institucionalnu nagradu, jer mi to svakako ne bismo uradili da ne bi on, ne bismo sigurno prihvatili. Samim tim što je pomislio da je dobro da nam je dodeli, je na izvestan način smo i mi dobili, jer priznanje da smo mi deo te ekipe koja drži plamićak i na tom mu hvala. Ali ima oni koji imaju kapacite da se okupe oko neke pozitivne energije i ciljeva, za nešto, za neku promenu,
i da se ne obeshrabre kada dođe do neminovnih prepreka. I mislim da u Srbiji je veoma bitno da gajimo takav duh i zbog toga mislim da ovde u Zrenjaninu ovo zvono i guta su stvarno u neku ruku model onoga što bi trebao da se reprodukuje na hiljade mesta u našoj zemlji. Pa prva dodirna tačka je da mi je bila svevremeno kad je Guta je da verovao u nas mnogo više nego mi u nas, ali on je samo govorio kakav je inače, kao nema frke, samo stio, pusti sad, sve će to biti, I stvarno je bilo tako, tako da mu mnogo hvala na tome. Ali Guta je novi optimizam, to je to iz njega izbija. Verujem da je moguće menjati društvo upravo na taj način što ćemo svi zajedno da dajemo sve od sebe, da kao Guta pre svega vodimo računa o tome šta je ono u šta verujemo i šta je ono što naša duša i naše srce govori. Sad smo u prestonici optimizma, dakle, Zrenjanin zeleno zvono, tu je Guta, odatle može da krene jedna nova, dobra priča. Mislim da Guta prosto živi optimistično, ima smisla za to, može da prepozna negde optimizam u nekom drugom. Želim da pozdravim sve građane Zrenjanina, da im kažem da im je Guta stvarno kao je Arsen u vodi. Tako je. Kažu, tvrde da je zdravo. Žuto. Da damo sadržaj novom optimizmu. Šta je novi optimizam? U ovim okolnostima u kojima mi živimo, to je i potreban je u politici, potreban je i u kulturi, potreban je u prosto svemu nekako. Znači da se skupe ljudi različiti profila, interdisciplinarno nastrojeni, koji su spremni da rade sve da bi tu neku auru dobro koju nam je danas potrebno proširili i da bi jednom vremenu, kad je onaj neki duh akcije pomalo zamro, upravo na tom polju uradili sve što mogu. Samo zamislimo šta će za 200 godina mladi stanovnici ove zemlje čitati u ovom dobu. I šta će moći da vide kad budu prelistavali arhive, novine, ako uopšte to budu radili, zatiče će jedan zaista užasno ružnu sliku. I u tom moru ružnih slika postojeće i dalje jedna svetla, i ono će se dalje zvati zeleno zvono i dalje će se zvati novi optimizam. Optimisti su uvek u manjini, ali to ne znači da su gubitnici. Oni vode. Ja ovo govorim s akcentom autoriteta, jer ja sam u ovoj organizaciji po statutu. Predsednici se biraju, obaraju, gube, a ja sam potpredsednik bez ograničenja mandata. Ja mislim da je energija našeg predsednika agens u celoj stvari i da on doista mnogo doprinao, jer bez njega ne bi bilo. Jesam ja odlučujući faktor kao potpredsednik, ali bez predsednika ne bi bilo toga. Njegova energija podigla je u Srbiji jedan talas optimizma u trenutku kad nam je on najviše potreban, sada kad je nastupilo vreme velikih foliranja. Sama činjenica da postoji u vremenu beznađa dokazuje da je permanentno u misiji. I bez optimizma i neke vere u bolje i razumnije, doista nema kretanja u društvu. Možda je ovde malo u pitanju pleonazam novi optimizam. Optimizam je uvek nov. Kao što je uvek nova ljubav i uvek novo proleće.